brdo, brdo, prijatelji, danas igramo CSGO sa Next Q Gamingom. Pozdrav, ljudi. Okej, aj startaj. Aj. Sad ćemo startat i krećemo, sad ćemo vidjeti kako će ispast. Nadam se da će imat koji kill. Jel to deadmatch? Da. Aha, onda dobro. U kojoj ćemo skupini bi, da su dva, oh shit. Ajoj, tu mi je mapa najgora neko. Ajoj, pa dobra je, da, da, dobra je, dobra. Ajoj. Znači, to se samo ubijamo. Instant random respawn. O, ovaj sajt sa zašteka tu ovdje za vrata nekih. Ideka. A ništa, u koju skupinu idemo, teroriste ili... O, CT ćemo ići. Kanter ovdje. Aha. Može, može. Plaćemo vidjeti šta će biti. Joj. Evo me. Nešto sam nervozan. Aj. Aj. Ki. Gdje si jes došao ti? Nisam. Ja ušao već igram, počeo meč. A dobro. Ubli me već jednu. meni malo duže traje, znaš. Dok ne očita. Aj, već dva kila. Jebim. Dva kila. Mislim, ubli me dva put, to će reći. Dva put, pa to je dobro. Na greško nas uči. Još nijedan kill pokupio. Wow. Ma nema šansi. Ma bravo, bravo, sad što ti vidi taki je. Aki će pokup 3 deta odmah na početku. Ali uvijek na početku ne mogu, onda pred kraj, malo se raspucam. U sredini tam meče, onda pred kraj, nema, nemoš opet nikog. Jo, ja odam u teroriste jer je ovo puno. Aj jebote, nikog ne budu ubi. Ja ću morat malo pričekat, znaš. Gdje si ti sad u kojoj? A ja sam ovdje, vidi me. Ja sam tu. Okej. Ja sam mislio da moram čekat. E, sad ćemo mi to malo zapapit. Evo ga, jedan kill. Aj, jedan bot ponovno. Fuck, šta je ovo za reći? E, ne, mislim da je tu jedan. Da, tu je jedan. Tu je negdje bio. Wow. Pa ne ja ga. Gdje je? A to je... Gdje sam? Gdje sam? Shit. Vidi ga, vidi ga, čovječe. Kako? Ok, ovo je malo čudno bilo sada. Ja bo te ne čujem svoj mis. A dobro, ja sam nov u ovoj igri, pa ono... O, čak to ubi jebno. Ne možeš se okrenuti, Bog da već te ubio. Pači kaki Derek, vidim. Sam ga ubio? Yes. E, tako mi. Imaš jedan kill. Treba. Ubio sam ga, sačma jer sam pobio. Evo, fuck. Evo. Ti mene ubio. Pa ne vjerujem, ej, stvarno. Ubiješ jednog i već te... Fuck. 2-1 kod mene, skor kod tebe 1-0. Okej. Kad ja 12 puta već poginu. Aki, derno sam. Ma da. Oni imaju neki oklop na sebi, ume sniper. Ja sam te ruknuo sad. Sniper imam, to, sad će biti. Joj shit, ja mislim ovo neprijatelj. Fuck je, čao. Fuck. Okej. Onda ti susreći, pa neprijatelj, jedan na jedan. Ne mogu nikog ubit, jer ovi moji. Joo, ej. Pa kutu sam u ugla u boku, vrat sam ga pogodio dva puti, ne. To s mene pogodio, mene si pogodio, ja s tebe ubio. Vid ovo, ej. Okej. Ovo mi se nimalo ne sviđa. Nisam zadovoljan. Što sam te ruknu? Stvarno nisam zadovoljan. O. Ko je to? Ja uzem. Olad, šta ispakna lika? Sačmo i ništa mu ne budi. Vidi ovo. Ladno, bravo. Dobro, malo dok se naviknem. Pa da, treba. Ua, ubio sam ga u glavu. Jesam. Ovo je. Još jedan mrtav, ovo jesti. Ovo je dead match zakon, sviđa mi se. Ma ne moraš čekat, ona mene ubi u prve 3 sekunde, a ja poslije. To još jedan. To mi je zakon. Sodna. Spam. U, opet je dobio. S
super. Fuck, ubijem. Kako sam ga... Opet. Evo ti na... Evo ti još jedan. Ovo je zakon. Oh, fuck. Ne. Krivog sam tu. Totalno... Sam pokusio. Hvala, ne vjerujem. Totalno... U, vidi kokoška. Kako sam ju... Joj, tebe dama na cilju i ruknuo. Neka pičica sljeđa. A tu nema nikoga. Šta je ovo za reći? Čekaj malo, ja sam ja... Koliko ja imam ovih? 5 kilova. Joj, 7-1, ola, šta je za reći? 5 kilova, 10 detova. Pa dobre. Nije loše ono. Bolji se od mene. Da, da, vidim, vidim. Ja 7-1, jebijen. A nemaš to tako? Ja volim snajper. Snajper je za mene. Ali neće nikako da dođe. Snajper je za mene majka, e. Nemoj ubiješ upak, joj, jes. A to upucaš u glavu. I on i dalje oda. Nije to za njega nikakav problem. Ali ovaj revolver mi se ne sviđa jer moraš baš stisnit tipku i držat da ono opali. Ali zato dobar. Gdje su? Hipotare. Pa ne. Kako sam ga opalio. Sa revolverom, e. Wow. To je dobro. Ne volim ovu mapu, mogu nikog kupiti. Joj, kako me upalio, čime me upalio, nemam pojma. E, to sam dobio od dobre strojnice, sviđa mi se. Ah, i ja isto. Moram se malo naviknit na te kontrole i to sve. Ovaj AUG mi je naj... Fuck! Ipak ja volim ovu strojnicu. Nema ništa bolje da mi. Ah, come on, ja pucam u ovoga, a ova ide na mene. Malo sam se zeznio, ne vez. Dobro, napad, joj ka. Izleti čovjek čuč, ne mogu ga naći ovdje, 3 minute ga traži. Dobro. Dobro je, dobro je, ajde. 8-2, jesam propust, šta je ovdje za ne? Kako sam ga opalio, e. Ja gledam, bok ti, jel to moj? Ili je to tuđi, znaš? Vidi ovo! Kako sam ih opalio, e. Trojicu, e. Aha. O, ovaj je pao, ovaj je upao ko vreće krumpira, ej. Pa. Eno ga još jedan, eno ga još jedan. Ne ide, ne ide, da. Sad upao, ne znaš se ljubio niko. Joj. A, vidi ko te ubio, pogledaj. Da, da, da. Čuvaj me se. Kako sam ga u glavu sašio, ej. Vidio ovo, jaaa, nemoj me zezat. Stao liku iza lijeđa. Dobro sam ga sašio, nije loše, ali. Ne vjerujem. O, dobra. Treba malo te kontrole pohvatiti i bit će to. Vidio ovo, bok te, snajperom, unicorn. Ne opali, ma super si. Sad ti dođem tamo. Ispušću te. Ko vreći. Jebi se. Dobar sam, e. Nož. Učite jednog još jedan. Joj, neko me sašio, mi runa. Ok, imam snajper. Biće dobro. Nadam se. Oho. Ovo je nesto, samo od sebe, jebo. Meni ispred očiju nesto. Fuck! Gdje je to bio? Šta me pogodi? Ti! Joj, moram naučit brzo prebacit na pištolj. Ako mi nestane municije. Meni ovaj AUG je ekstra puška. Aja! Pa sad ću da ti zakonio. Joj, kako me je sašio, ej. Ostao sam bez ničega. Dođi van! Kako, joj. Ovaj unicorn, druži, nije do izva, a on kao kila. Ovo te povi rokaju,
nenormalno. Ali dobro, ajde. Uspjet ćemo nekako. Dobar. Joj, koliko sam puta umro. To sramota. Pa da, bravo. Opet me ovaj Miruna sredio. Ali, dobro, nema vez. Gdje se nalaži, nalažiš, nalaziš. Tu bi. Dođi, mamo, dođi. Aj, joj. A što je ovo sa G kad stisneš pa se respavnaš? Aaaa. Okej. Ubijaš ti što slaba. Dobar su je jebude ti. 14! 19! Kad 14 već? A dobro, 3 puta zaredom ono ja opalim. Men super. Ajde. Ne da mi snajpera nikako je. To mi je bilo. Okej, ajde. Joj, koji baš mene imao se jednog tam potiraj. Daj me, nemoj zezat. Kama. Kraj. Ko je pobjedio? A mi, nećete vi. Joj. Koliko sam imao? 14? 20? Pa ono, dobar sam za treći put. Dobar, hoćemo još jednu ili? Može, ajde, zašto ne. Idemo. Više sreće, sad. Da. Biće. A čekaj, koja mapa? Dust 2, ajmo Dust 2. I jedina na tom sam ono neš malo naučio. Ja u treću. Ova treća je ekstra, uvijek prvi i drugi budem. Sad, prvi. Ne, sad sam i ja u tvom timu, jesam. Joj! E da, odmah me opali sa AK, omaš? Vid ko je prvi, pogledaj. A dobro, ja sam imao onu strojeru veliku, to štreca ko ludo. Čekao sam da se respavna, pa sam ga onda... Onda sam ga ubio, ono, čekam da se respavne, onda ga pogodim u glavu. To je zakon. Bam. Treći. Kako? Ja, treći. Ha, pogodio sam ga. Ovdje nema bomb. Oh, sorry. Sorry. Aj, nisu učinkovite neče bombe. Ali, ti si pak aki bombaš. Dobro je, nije loš. Oj, dobar si, oj. A ono. Viš ako men krene uvijek budem prvi, pa onda pred kraj, nemo šup. Ja imam sad 2 kila i 4.0, ok. Nije ne to loše ona, za početak. 4.0.3, ja... Imam neku pušketnu, ujebem ti. Fuck. Ale ne mlad. Fuck. Malo FPS poletio. A ne, on je moj. Ušto ja pucam. Fuck! Gdje, nožem kila pika 3 puta. Mislim... S čim me pogodio tek 9? Što je tek 9? Dobio sam achievement, primjer. Ja imam sve. Ovaj stoji, bok te. Ovaj terorista stoji, bok te ga pogodi. Taman se respawno. Ono, wow. Fuck! Gdje, ne uvjerim. Kako sam ga sašio, e. Ala, jesam propao. 4-1-3 imam. Dobar sam, nisam... Jo, kako te nisam vidio, e. Come on. I da, i opet mi sašio isti, jel je? Ja ne vjerujem. Ovo nisi istine, e. Opet isti me sašio. Jo, ja držim pištolj jedno kao automat, zna. A to je moj. Jesi kad probao uputi ovu kokošku? Jesam, dobiješ poen. Samo malo je teško. Čekaj malo, pa oni to nešto nose na sebi. Ekstra. Ja revolveram to. Shit. Ajde se nađemo, ne.
moja ta. Ja onda nasiljam na sa snajperom i onda čekam da naleti. Ovaj dođe meni s leđa i jebika. Treći. E da, onda stvarno je. Bio je ispred mene, ja ga pogodim. Da. Ova strojnica velika, ovaj, baš i nije dobro. A pucaj dole, u zemlji. Aha. Aha, kužim. Ali ipak. Aha. Pogodio sam ga sačma. Ne, joj. Sašio me. Okej. Okay. A daj meni, ceza. Koliko su jaki, ne vem. Okej. Okay. Drž kok, drž kok. Opet sam dobio tu strojnicu, ne. Aha. Opet sam tu strojnicu dobio, a meni to strojnica baš i ne ide. Samo na blizinu ruka, ovako dalje ništa. Da, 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 na blizinu uvijek. Ali... neprecizna pa. Ah, come on, sakrio sam se iza... iza ovoga i... na kraju, eto, ništa nisam napravio. Ti zadnji, propao si nešto, šta je? A jesam, propao sam, naravno da sam propao kad dobijem strojnicu ovu veliku. A, jesam te, hvala, opet sam achievement dobio. Kako dobro je. Dobio sam achievement, yeah. Jo, kako mi dođe, ima neku sašmaricu crvenu, to ono, dobra sašmarica. Dobro, sad ćeš i ti dobit neki pištol i tako to. Kad rank povećaš. Ha. Aj. Uuuu, srani. A dobro, ajde. Ovo je samo igra. Uši. E, baš u koji AK-47 neki... a, baš ekstra izgleda. Tvari tjer. Ma, dobri. Sviđa mi se ovo. Ja uzim M4A1. Ja imam neku sačmanu. Jo, kako te nisam vidio. O, opet isti taj. Ne ubio. Da. Opet isti. Vidio, ej. Ne možeš se pomaknit. Gotovo. Ja sam propao. Kako sam ga opalio, ej. Opalio sam ga dobro, e. Tu i tamo ja uspijem nekog ubit, ali ne baš stavno ono stalno. Ali, ipak ono... i opet me neko. I ove trojice su bila. A ja letim. Evo ga. Jel nije ovaj... to su bili opet oni. Ja mislio bio jedan ovaj tu, ali... evo opet strojnicu dobro, mazu ljepe. Ma da. E vi ja. A da, respawna se trenutno. Jako sam loš. 14, 18, ne. Ne, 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 11, 20. A ja, 18. E, sad sam naučio da ne smijem gledat na ovo dok igram. Opa. Onda ovo su provali, mislim, pošto možda već duže igraju. CSGO pa ono. Jo, tri ova mi. Pa, bit ću i ja. Pa dobro da mi da se prikati dan. Bit ću i ja pro. Jedan put. Jednog kišnog dana. Tako da. What the fuck? Joj bute, nisam te vidio. Sorry man. A ovo je moj. Aj, joj. Nešto te bacim. Puš. Ao, jesam ga ubio, Magic Bullet, dobio achievement. Magic Bullet. Ide meni ovo sa achievementim. Okay. A šta će, ne služiti ni za što. Pa znam. Ali onda dobiješ i vidim. Sam sretan, ko dijete. Da. Uuu, u glavu. Od straha u glavu ga pogodio. Od straha. Da, ja put. Onda si dobro pogodio. Joj, idemo do... e. Joj. Ajde se naćemo, ne. Koliko ima? 13, 25. Pa ono... loše.
Aj, barem sam jedna gubio, ako ništa drugo. Sa famasom. Ja idem cik cak i uvijek mene gađa ima 10 minuta. Ja moram naučit, ono, kad ostanem bez municije, da mogu odmah prebacit na pištolj. Evo, baš u ovoj situaciji sam trebao pištolj i nisam uspio. Tako krasno. Pogodio sam ga snajperima da nisam cilja. Čuo sam, nešto. Ej, neko me pogodio. Hip! Ne, opet neki achievement, nisam vidio. Ja treći. Pa dobro ono. Ti si dobar, aj uj. Jesam, 16.29. Dobar po kilovima onako. Eto tebi, okreni se. Čekaj čovječ. Moj. Evo, mene tu kod tebe, iza tebe. Ha, jes, vidim. Ajde bi prvi, ko pogine ja pogađam. Evo ja. Letim ko... Vidio ovo, kojica, ej. Kasno palim, da. Ajmo prvat sa ovime. Fuck. Kako pobjedio? Evo ja, treći. Okej, prijatelji, ovdje ćemo završiti epizoda. Ako vam se svidjelo, lajkujte, šerujte, komentirajte. Pišite u komentari ako želite još ovoga. A mi se vidimo u nekom idućem videu.